Ćao. Još uvijek su u toku moje borbe sa svetlom da nađem najbolji način. Sad snimam ujutru pa da vidimo da li će se nešto promeniti, jer kad snimam popodne onda krene sunce da iskače po meni i nije baš sjajno. Danas počinjem sa serijalom videa u vezi Sephorinih novogodišnjih setova, odnosno uopšte proizvoda, koji će trajati, jel, od sad, pa šta sve stignem da vam snimim, do 20. novembra kada ta sva roba izlazi u prodaju, prosto da biste mogli unapred da osmislite šta želite, da izvodite novac za to, zato što znate da dobar deo tih setova, pogotovo oni koji su stvarno dobri, se rasprodaju jako, jako brzo. I danas vam pričam o dva Sephorina seta, dakle baš brenda Sephora. Prvi jeste njihov blockbuster, verovatno znate da Sephora svake godine izbaci neki ovako veliki, veliki set. Nekada su oni jako dobri, nekada nisu baš specijalni. Ove godine mislim da su radili odličan posao. Cena ovog seta će biti 5330 dinara i mislim da je fantastičan poklon za nekoga ko počinje da se šminka, zato što stvarno ima od svega pomalo. Konkretno u ovoj paleti ima 72 senke za oči, 32 sjaje za usne, 18 krema eyelinera, to me baš oduševilo, 8 rumenila i 2 tutoriala. Nekada su ovi setovi čudnog i nezgodnog oblika, to bude zanimljivo, ali nije baš praktično za čuvanje, dok ove mislim da su stvarno uradili sjajno. Evo kako izgleda, kao neki veliki kristal, stvarno je jako zanimljiv. Ja sam ubacila unutra jedan papir da bi sakrila ogledalo, pošto je jako, nisam ubacila, izvukla sam ga, evo ga. Pošto je ogledalo, jel, ovde celom dužinom, pa da vam ne bih vadila okca, evo kako izgleda, dakle prvi sprat, sa jedne strane su tople boje, sa druge strane hladne, jako su malene, ali su sasvim dovoljne da možete da ubacite četkicu, meni su na prvi pogled delovale su pre male, međutim može četkica, može prst ako ste tako navikli da se šminkate ili vam treba da pojačate intenzitet. Kada je kvalitet senke u pitanju, mislim da su ove tople jako, jako dobre, hladne kako koja, tu nisam baš na svaku pala u nesvest. Ali ima stvarno dobar odabir, što mat, što sjajni senki, mislim da stvarno svako može da nađe nešto za sebe. I kad se te dve strane povuku ovako u stranu, onda dolazite do sjajeva za usne. Sjajevi su stvarno vrlo raznovrsni, od onog providnih samo sa šljokicama do prilično jakog intenziteta. Ja ih nisam sve probala, pošto mislim, nikad ovo ne bi snimila, sam čekala da probam baš sve, ali zaista ima za sve ukuse, samo imajte u vidu da su to prosto sjajevi, da nisu jako, jako velike pokrivnosti, ali vrlo lepo funkcionišu. Kažem, ja kad saberem sve sjajeve koje imam u kući, verovatno nemam ovu količinu, tako da može svašta lepo da se radi sa njima. Sad ćemo da uzmem neki da vam pokažem ovaj koji je meni verovatno najdraži. Evo kako izgleda, dakle daje to boju, nije potpuno providno, a u pitanju je ovaj ovde drugi sjaj, drugi odozdo, dok na primer, evo uzet ćemo ovo sa šljokicama, nećete ga ni videti, ali verujte mi da se ovde pored nalazi providni sjaj sa zlatnim šljokama, koje naravno možete staviti i preko nekog drugog koji ćete da to bude jače. E, prelazimo na donji sprat. Ovde dole imate ovo kao rupicu, to se povuče i tu se nalaze gore eyelineri, a dole rumenilo. Eyelineri su vrlo dobri, prilično sam iznenađena, stvarno to nisam očekivala. Prvo nisam očekivala ovu količinu eyelinera, jer ponovo kažem, kad saberem sve eyelineri koje imam, sve ovo nemam sigurno. I zaista ima od crne do, ne znam, ima zlatna, srebrna i raznorazne boje između. Probala sam većinu i vrlo sam se oduševila. Jako je lepa tekstura, lepo može sa njima da se radi. Pokrivnost nije najsjajnija na svetu, ali su zaista toliko kremaste, stvarno mislim da su odlične, ponovo kažem, za nekoga ko počinje da se šminka, da prosto prebrodi frku paniku od krema eyelinera, odnosno od gel eyelinera, ovdje ih zovu krem, i rumenila nisu nešto na što sam pala u nesvijest, mislim da su pogrešili što je jako mali prostor, prosto četka za rumenilo nema teorijske šanse da stane u neku od ovih rupica, ja sam ih nanosila tako što pomešam nekoliko boja zajedno, prosto onako kako uhvati četka, i ne mogu da kažem da su loši, ali nisam nešto sad smrtno zaljubljena. I ovo je highlighter koji je pristojan, kažem opet, nije najsjajniji na svetu, mislim da bi možda za highlighter trebao ili malo više da sija, a za puder za setovanje da malo manje sija, ali eto, nije loše. Sve u svemu, mislim da je za 5000, koliko sam rekla, 330 dinara ovo sjajan poklon, sjajan. I druga stvar,
ovo je knjiga, zove se Color Wonderland, možda se sjećate, prošle godine sam ja prepatila, ne znam zašto, na kraju nisam kupila knjigu ovog tipa, opa, izvadit ću vam oči. Ta prošlogodišnja imala s jedne strane senke, sa druge strane olovke za oči, ova ima samo senke. Cijena će biti 6670 dinara. Sad smo opet u problemu sa ovim ogledalima. Već eto gledam kako to da izvedem, ali još nisam našla neki pametniji način da vam ne vadim okice, tako da ću vam pokazati pola-pola. Vaše metodacije, izvinite me na ovome, nisam imala u vidu šta će da se desi. Dakle, ovo je leva polovina, tu su vrlo onako neutralne boje, ova u sredini, njoj piše beige, tako da vam bude jasno čemu je namenjena, dok su sa druge strane intenzivnije, vrlo intenzivne boje i ona izgleda ovako. Sa ove strane dole, vidite, se nalazi četkica za oči, za šminkanje, jel? I tu su i jedna crna i jedna srebrna olovka za oči. Na olovke nisam nešto spektakularno, jel? Pala u nesve, s tim što crna mnogo po meni kvalitetnije od ove srebrne. Evo ih ovde. Jesu kremaste, jesu lagane za nanošenje, ali pigmentacija nije nešto specijalna, ali dobro, od ovih stvarčica u svetovima ni ne očekujemo, ne znam kako sad, kvalitet kad su u pitanju te stvari koje su dodaci. Četkica je dvostrana, ne znam što bih vam rekla, vrlo su slične strane. Ne znam u čemu je što, jedna bi trebala da bude za nanošenje senke, jedna bi trebala da bude za blendanje, ali kažem, oni izgledaju gotovo isto, tako da ne znam šta ćete baš mnogo moći da postignete sa njima, ali senke su sjajne, to je ovo što ja trenutno imam na očima. Imala sam ih i u prošle nedelje, onaj video za viši šampon, tad sam se našminkala, međutim morala sam hitno nešto posle da izađem, nisam stigla da snimim i ovaj video, htjela sam da snimim o istom trošku. Ja sam se toliko zaljubila u tu šminku, stvarno mi, jako mi se dopalo. Sad nisam stavila eyeliner, prosto da malo promenim, da me ne gledate opet potpuno istu. Ali pogotovo ovi neutralni tonovi, mislim da ima zaista sjajnih boja, ima odličnih ovih tranzicionih. Ja danas imam ovu u pregibu kapka. Ovu imam na unutrašnjim i spodnim uglovima očiju i ova mi je apsolutni favorit, ova ovde. To je neka kao narandžasta sa sitnim nekim zlatnim ocijajem. Nju imam na centralnim delovima oka, što gornjeg što donjeg kapka. Kažem, stvarno mislim da je odlična. Kod ovih jačih boja, ove roze su stvarno vrlo okej, dok kod zelenih sam se malo razočarala jer ove neke koje su najzanimljivije prosto ne ostavljaju pigmentaciju onakvu kakvu bih ja od njih očekivala, odnosno evo, to na prstu deluje stvarno super, međutim kad se nanese na oko, ovo su bile dve različite boje inače, iako deluje gotovo isto. Kažem, na njih nisam baš nešto spektakularno pala u nesvest, ali sve u svemu mislim da je ovo stvarno jako zanimljiv set. Da li mislim da vam je neophodan, verovatno nije, kažem, ukoliko tek počinjete da se šminkate, onda vam verovatno više treba ovaj blockbuster set, ukoliko prosto imate većinu stvarčica koje vam trebaju, ali želite malo da poboljšate svoju situaciju sa senkama, onda je ovo stvarno jako, jako zanimljiv izbor. Eto, vidimo se, sutra imamo bebeću priču, onda se vidimo u četvrtak sa ovim manjim Sephorinim setovima. Vidimo se, ćao!